зима пройде рано, глува и ледена, а я заклета, а я заклета, да у никога не гледа, а я заклета, а я заклета, и от свега се одрекла. Leto ide, džanu, sunce sve raduje, a ja samujem, a ja samujem, kako ljubav da sakrijem, a ja samujem, a ja samujem, i još za tobom tugujem. Bila ovo pesma Lep kao Bog koju izvodi naša gošća koja je očigledno negde usput otkrila fontanu mladosti, ali sad probali smo kao konkvistadori svoje vremeno što se pričalo su našli gore u Andima. Međutim, pokušavamo od nje da izvučemo to gde se nalazi, ne otkriva nam za sad, ali možda ćemo do kraja ove emisije uspeti od nje i da saznamo tu poverljivu informaciju. Dragica Radosavljević Cakana sa nama. Cakana, dobro nam došla. Ja Dragice, samo što ne rekao. Našla, hvala, hvala vam na gostoprimstvu. Lepo se osjećam uvek ovde. Dobro nam došli. A je li vas iko zove Dragica? Zovu me. Svi bliži rođaci me zovu Dragice, ali uglavnom od malena to Cale. Niko baš ono Cakana. Odmila te zove. To mu ispalo više ovako za album Cakana, da to malo zazvuči. Inače, od milošti, eto, Cale. Ali Dragica obično, izvinjavam se, Dragica
sestre i kad smo kod sestre, srećan ti sestro rođendan. Da, i mi se pridružujemo čestitama, srećan rođendan. I srećan i lepi Luki rođendan. Da, lepo je Lukić, želimo da čestitamo. Orlandu Blu. Orlandu, da, reći ću Orlandu, ne brini za Orlanda, dogovorit ću se u vezi tebe i Orlanda. Da, da, čaka na danas će baš na ručku s njim da se nađe, pa je običala Katarini, znači molim te da otvorimo broj telefona. Pa ja posle Orlanda pre odlaska u Vršac sa Orlandom na ručak i onda u Vršac. Pa onda Vršac. Kad smo već kod Vršca, posle mnogo godina, vi večeras u Vršcu, a i prvi put premijerno ljudi slave Novu godinu na trgu. Da, evo ja sam kao ono, kako bi rekli naši ovi komšije, pokusni kunići. Pa dobro. Obzirom da stvarno u Vršcu nisu slavili nikada pravoslavnu Novu godinu ili srpsku Novu godinu na trgu, ovo je prvi put i ja vas, dragi Vršćani, pozivam da dođete, da me bodrite malo, podržite i da se zajedno proveselimo. I moram da kažem, ono što je važno, bit će sa mnom dve devojke koje će, jedna mlada Anastasija, jedna mlada Neda, koja će sa mnom biti na sceni i naravno Oliver Twist Band koji će takođe svirati tu zabavu. I moram da ih stvarno pohvalim, ja se izvinjavam, toliko su dobri momci. I evo, radili smo za Božić dodelu paketića u Alibunaru, odnosno tačnije opština Alibunar, ali Banatski Karlovci, do humanitarni koncert dodela paketića deci iz Banatskih Karlovaca. Toliko smo divno svirali, toliko je bilo lepo. Zahvaljujem se i ljudima iz Banatskog Karlovca što su došli. Od koliko počinje koncert večeras? Pa mi ćemo početi nešto kasnije, odnosno od 11 zapravo počinje. Pretpostavljam da je to i malo i zbog hladnoći i eventualno najavljene kiše i tako dalje. Ali mi smo tamo mnogo ranije i onda ćemo videti od momenta. Meni to nekako... Neprijatno je da izađete tako u tom periodu, međutim, ljudi tada izlaze, klinci tada izlaze. Pa navikli su da čak i kasnije. I to je prosto tako, takav je program. Takav je program i to je taman pred Novu godinu, taman dovoljno vremena da se zagreju kad dođe ponoć. Da, počet ćemo mi to malo ranije. Da, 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 ne bi se nestrpljiva. Da gremo. Nestrpljiva je. Jeste razmišljali kojom ćete pesmom otvoriti koncert, s obzirom da je takav povod kakav je pravoslavna Nova godina? Pa ja obično i počinjem sa svojom pesmom Ej, dragi, dragi, tako da ću s tom pesmom početi i to je ono uvek malo za zagrevanje, pa nekad opet otpevam između, pa možda i na kraju. Ali u svakom slučaju raznovrstan je repertoar, znači otpevat će se par tako pesama, poznatih starijih pesama, onda ćemo naravno ono sve što vole mladi. Tako je, tako je, tako je. Mora biti za svačiji ukus po nešto, to je poznato. Pa eto, ja sam rešila da budem skroz mlada, da uopšte ne starija. Pa ja ne znam, zaista što nema što ti da rešiš, ja mislim da si ti skroz mlada svakako. Skroz sam mlada. Pa ne, važno je kako se osjećate, potpuno je nevažno koliko godine ima. To je, godine su uopšte ne broje. Pa to jeste tema naše današnje emisije negde i to je odličan šlagvort. Dakle, da li su godine samo broj? I zapravo šta one određuju? Određuju li išta? Pa, mislim, određuju koliko si star. Određuju koliko imaš godine. Određuju kad moraš da menjaš ličnu kartu i tako to. Ali definitivno mislim da stvarno meni godine nisu presudne. Mislim da i družim sa mlađim od sebe. Uglavnom su to... Uglavnom je to društvo moje čerke, osim naravno mojih drugarica, standardnih koje su... Mi drugarice od davnina. A eto, ja o godinama od davnina. Dobro, ali to veze. Koje su mi dugo drugarici s kojima se družim unazad 20-30 godina, ali stvarno se družim i sa mlađim ljudima i radim sa mladim bendovima, da kažem bendovima, mladim muzičarima. Tako da... A i publika dosta tebe mlada sluša. Publika je mlada, jeste. Tako da u suštini jedino ti preostaje da budeš i ti mlad. I zašto da ne? Čemu starost? Ali sem što ste otkrili tu fontanu mladosti koju ćete morati makar pod prinudom da nam kažete gde je, recite i ono što je interesantno za vas to je da je vaša karijera počela u nekim ozbiljnim godinama u odnosu na to kad se danas i inače počinje karijera. Muzička karijera, mislim o muzičkoj kulturi. Sa 33 godine ste objavili prvi album. Da, glumačku sam krenula nešto ranije. Glumačku nešto ranije, to kažem. Pa jeste, nešto sam ja... Ja sam počela rano da se bavim muzikom, odnosno da se bavim, kako bih rekla. S 14 godina sam osvojila prve neke prilično prestižne nagrade za to gde sam živjela. I to su bili akordi Kosova, pa Zlatni glas Kopaonika, pa nakon toga akordi Leška, pošto tako je to.
ali onda sam osvajala razne nagrade, primljena u Sedam mladih, tražili su me u Đerdanu. Sve se to dešavalo do moje neke 17. 18. godine i onda sam ja prosto, ne znam, ništa se ozbiljno nije tako dogodilo. Počela sam sa elektronskom industrijom kulturno-umetničko društvo, nastavila u Loli. Sve se to nekako dešavalo. Baš mi je bilo briga što je to kao onako. Meni je važno bilo da ja znam da pevam i da sam ja tu gde sam se družila u tom okruženju. Nisam to doživljala. Znate, ranije su bile velike zvezde. Poput Tome Zdravkovića, Lepe Lukić, Silvane, Hanke, Paldum, Meri me Njegomir, pa mlađih Snežana Đurišić. Ne mogu sad da se setim od tih kao mlađih, misleći na Silvanu. U odnosu na ovu generaciju, da. I tako mnogo, mnogo dobrih pevača i konkurencija je bila fantastično jaka. Niste vi tu ni mogli tek tako da se pojavite i da, eto, ja sad znam da pevam. Međutim, ja sam stvarno imala sreću, veliku sreću i nekako možda i taj neki faktor, onaj X, pa eto tako. Ipak imate neki faktor ako dođete iz nekog malog mesta pa još i napravite neku karijeru, ipak je to onda neki faktor. Tu se slažem, ali i tvoja prva pesma je već postala hita, da se nije znalo ko je peva. To je takođe jedna od bitnih stvari. Ja se sećam toga da sam ja tu pesmu slušao ne znajući koja je žena uopšte koja to izvodi. Pa evo jedna anegdota apropo te pesme. Ja sam recimo snimila pesmu i vrlo često ono normalno odem sa ćerkom u svom poslu i čujem pesmu i svi je tako pevuše i meni ono dođe da kažem kasirke, ja to pevam. Moj glas. Naravno nisam, ali ovo je anegdota jedna. Ja i Zoran Kalezić smo putovali za snimanje nove godine u Jagodinu. Ja mislim i ja, on čak nije ni znao, on je mene poznao, mene su pevači znali kao pevača iz Lole, iz restorane i tako dalje. Drugo, ja sam u grupi Frenki radila u Beogradnici na Petom spratu dugo. Tako da su me poznavali, dolazili su, gostovali. Ali Zoran Kalezić i tog trenutka je on naravno vozio, išli smo zajedno, tako smo se snalazili da uvek nas nekoliko ide kolima. I on je, počela je pesma Uzmi me za ruku i samo vodi me. I on kaže, vidi, ne znam ko ovo peva, ali ovo nije normalna pesma. Toliko mi se sviđa ta pjesma, toliko je dobra, različita. Ja kažem, Zorane, pa ja te ovdje. Te moje. Ja sam, on se tu nešto, tako nam je prošlo brzo vreme komentarišeći da je tu pesmu uradio inače pokojni Rođe Rejičević. Branko Gluščević koji je pisao za rokere je uradio tekst, ozbiljan tekst mislim. Tako da... To je bio i početak moje saradnje sa Rođom Rejičevićem, koja, nažalost, eto, nije trajala dugo. Ali sve je to inicirala pesma ili ti prvi glas Srbije koji sam ja osvojila i sa pesmom Moj golub. Znači, da nije toga bilo, možda ja ne bi ni dobila taj vetar u leđa. Možda bi opet rekla, pa dobro, okej, tu sam, gde sam. Znam da pevam, ali to je dovoljno. Da. A znači, od goluba je sve, zapravo, golub je kriv. Od goluba je sve krenulo, golub je kriv. A kažete mi, kako ste proveli praznike? Izvini, molim te. Ništa, ništa, samo sam konstatacija jedna da i dan danas ta pesma poznata pre svega u tvom izvođenju. Jeste, jeste. Fakat, iako je pesma izvodna. Veliko zadovoljstvo što sam i upoznala Maru Đorđević koja je bila, ajde da kažem, Mara i Orda Nikolić su tu pesmu izneli na pravi način. Ja sam srećna što sam je oživela i tako ću uraditi sa mnogim drugim pesmama i to i radim. Što se tiče praznika. Kako ste preživjeli ovaj minus? Minus sam preživjela tako što, ja ne znam, jako me puno bilo u medijima u posljednje vreme. Mislim, to se ja jedno vreme ko na prvoj, 150 minuta, neprekidno na televiziji. Da, sve prisutno. I posle toga malo stanem. Pa i radila sam, dosta sam radila i pred Novu godinu. To su bile razne zabave, to je uglavnom taj neki fazon kad se rade zabave firmi i tako dalje. Jednu divnu zabavu sam radila iz petog, to su apotekari, ja to pozdravljam ih. Onda Nova godina, pa to petog, pa Božić, pa zadnje veče sam bila sa svojim najomiljenijim osobama, to su moji unučići i moj suprug, naravno moja ćerka. I to mi je bio najlepši dan. To smo malo proveli, ali onako smo se najeli i posle smo se svi, po kući rastavili kako ko je gde stigo i dremali. I tu i tamo čevrljali, neko se masirao, neko radio vežbe. Dovikivali se ko će da ustane po vodu. Od prilike, ne, ne, ali po kiselu. Sve je bilo tako postavljeno. Znači, niko ništa nije morao, samo je ovako bilo. Da mrdne.
ko šta, kako do. Božić sam opet radila, ove dane sam išla na razna snimanja i evo, što je od malte ne pre neki dan, danas je već Srpska Nova godina i to je to. Nekako mi je drago da večeras pevam. Da, biće to sjajno druženje u Vršcu. Na čemu sad trenutno radiš? Biraš li neke nove pesme? Kod tebe ono uvek da tražiš novu pesmu ili čekaš da ti naiđe? Ne čekam ja baš i da mi naiđe, mada, kako da kažem, ljudi pošalju pesme. Dobio sam ja dnevno, dobijam po 5 pesama na mailove i na raznorazne društvene mreže, kako god. Ali uglavnom šalju mailom pesme, ja to odslušam, dopadne mi se, ne dopadne neke. Neke moram nekoliko puta da slušam. Ja sam uradila zapravo ceo album, to sam već pričala i sad, ajde kao nešto, čekam trenutak, jer pred Novu godinu uglavnom svi izbacuju po neki single, po nešto. Ja sam uradila toliko singlova u prethodnih par godina da imam album. Ali sam ja već završila album sa izvornim lepim pesama i dve nove, ali bih te dve nove ukomponovala sa tim singlovima koji su izašli, jedna izvorna. I tako ja bi trebalo da izdam u stvari u jednom trenutku sa dva albuma. A u kom trenutku? Da manda pitam koji će to trenutak biti. A taj trenutak, ja sam mislila da će to pre nove godine i stvarno sam to planirala. To mi je bilo. Međutim, nekako se sve tako nešto desi, neka žurba, sve nešto manje, malo vremena imaš za to, treba se posvetiti tome onako dobro i napraviti dobre fotografije i tako dalje. Mislila sam čak i da napravimo neki, jel, vizualizaciju neke pesme. Pa bilo bi lepo, zašto da ne? I vidim da je to sad i aktuelno i to bi mi bilo onako prosto. I sad, eto, sad ću to da radim. Kad završim nove godine, sve. Da, da se ispraznuje. Ne samo ovo. Ima i kineska u februaru. I to ćemo da slavimo. Sve ćemo da slavimo. I miljenik kineske hrane i to ću da slavim. Zašto da? Samo još da negde pevam na kineskom. Pa što da ne? Možda me zovu Kine. Naučimo Kine. Toliko tržište treba neko da probije i tamo. Da, mogu da vam kažem to. Teško tržište. Znam da je teško, ali što znaš, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Pogotovo što oni već dugo ovdje žive, dugo su oni već sa našim ljudima. Vrlo moguće da su oni dosta naučili. Dobro, ali ovi naši ovdje doma... Čak i jedan Kinez iz 72. bloka lepo peva moj golub. Eto. Pa kažem ja, ovi su već... Prepeva se na kineski, nađeš nekoga ti... Na što bi to ličilo kad bi se neka naša izvorna prepevala. Što da ne, za sve postoji prvi put. Da jest. Tako, pevali su i deca Koreje živio na Maša Tito. Da, sećam se. I toga se sećamo. U svakom slučaju, mi te očekujemo onda kada bude bio taj album da ovde porazgovaramo malo ti, da preslušamo te nove pesme. Ja ću sigurno da dođem bez daljnjeg, samo ću da stanem u red tamo. Pošto je kod vas velika gužva, a vama želim srećnu novu godinu, kako onu, tako našu novu godinu. Srpsku novu godinu, pozivam sve u Vršcu da večeras dođu, da nam malo podrške daju, pošto je i njima i meni prvi put na trgu, hajmo da to bude onako baš lepo. Biće sigurno, u to ne sumnjamo. Vi se isto lepo provedite zajedno sa Vršćanima i svim ljudima koji dođu, verovatno iz okoline. Sigurno. Srećni praznici. A mi slušamo za kraj, dakle, svi znate već gde ćete, ako živite u Vršcu i okolini, znate gde je večeras najbolji provod, Cakana na trgu, a evo jedna od pesama koja će biti sigurno u njenom repertoaru, slušamo Anđela.